뜯은 Не, це ще на бренд. Ні, дечо, журимо да порастемо до неба до звезда, а крупним дворцем будемо світом. На краю свати школьської години повністі смо і хитамо нові старі рати. Само ово да буде нещо другаче. За нами су 4 години дружені у школьським групама, пуни брига, радості і првих тайних клуба. А као да смо жуче били мали і збудили. Ja smo mali, ali smo i veliki, na pravdu petog razreda. Vama, dragi roditelji i naše drage učiteljici, spremili smo ovaj mali program da vam pokažemo koliko veliko srce ima odeljenje
Za početak, on je Luka, ima dobre drugove i uvek je veso i srećan jer je on Luka Vučević. On je Petar zvani Peca i dete je kao sva deca. Voli lopsku, voli i jurke i ponekad žmurke. Voli tatu, deku, baku, ali najviše svoju majku. Tvrdoglav je, ima mana, to najviše primećuje je njegova mama. Imam drugaricu divnu, ime joj je Danica, ona je mala pevačka zvezdica. Zanimljiva je jako i zato je voli svako. Nikoli Iliću svašta ide od ruke, pa ga redko kad napada taj bavog zvan muke. Druželjubiva je Anastasija Krenata, nikad se ne svađa. Samo kad se moja, malo se posvađa, ali ta svađa brzo prođe i lepo je raspoloženje opet dođe. Svi znamo našeg druga Svetla Lazi. On juri poput vetra. Rado s nama igra ljurke, a voli i kad igramo žmurke. Anastasija Malizić je drugarica divna. Drugarica mi ne čini lepota, već velika ljubav i dobrota. Ivke je Ivan i uvijek je divan. On će da priča dok ne postane priča. U nadimaku je Keka, a zovo je Zeka. Voli odbojku da odigra, ali i crtu da napiše. I on smo vjerojatno sebe opisao kao brižnu, saveznu i odgovornu osobu. Tu nam je brine raznoraznih ideja i mašta. Naš drug Nekić je snažan, pa se zato pravi važan, pa mu snaga ne ide od ruke, zato mu zadaje prevelike muke. Pčelica. Svoje obaveze završava lako, a to ona uspeva baš svako. Moja najbolja drugarica je jedna prava dobrica. Njeno ime je Mina, u školi je odlična. Omiljena boja je lila, a kosa je kao svila, ume da svira violinu, svi vole tu. Katarina Paspalj, dobar je đak. Ponekad se posvađamo, ali se brzo pomirimo. Voli tenis, zovu ga Denis. Voli jurke i žmurke, on je Nikola Perić. Onaj pametnjaković naj, to je Nikola Popa, znaj. U ratu s matematikom bio je vođa, a srpske je batalio kada je njegov rođak. Ligor im je najbolji drug, njegove šale idu u krug. Pravi je turista, voli da se igri i druži, drugarima to svima da pruži. Katarina Radojković je dobra, ljubazna i fina i savet da svima. Kada dođe u školu svakog dana, mnogo pogleda privlači Ana. Špaga, premet, zvezda, sve za nju lako, volimo je baš tako, jer to je Ana, devojčica bez mana. Ima 10 godina i zove se Petar. Njegove dede tako su se zvale, po tome je dobio ime Petar Radulović. Dobro igra fudbal, brz je kao Petar. On je Nikola Rakin, zvani Raka. Voli loptu, voli žmurke i ponekad jurke. Voli baku, voli deku, a najviše svoga tata. On je tužan, srećan, a sve se ljubo. Aleksa, njegovo ime Rakić mu prezime. Ko se smeđe oči glave, puno dugara ima on. S njima se šao. Nemu fudbala nikad nije dosta, a ime mu je Kosta. Dimitri je on, mudri i lep, a kad se šari nasmeje ceo svet. Luka Simićević, njegovo ime znaj i kad ti svi okrenu leđa, on će biti taj koji će te razveseliti i radosnim učiniti. Aleksa Simović je drugarski zarazan grip, ali on takođe veoma čudan tim. Samo da znate, on je zlata vredan, a na drugarskom tronu on je broj jedan. Njeno ime je Sidora, za drugarstvo srce je puca, za njenije je priča stvara, za matematike je puca glava, ima srpski kao od šale, a želje su je baš male. Kad poraste, bit će glumica, ona je prava carica. To nije Maša, to nije Saša, to je naša drugarica Nataša. Ona je ono što ima dala bi onima kojima je zimi. Danas je srećan dan, Matko sam nasmijan, igrao futbol kao trol i zato nije dao gol. Danas je srećan dan, Matko sam nasmijan, uspio je da da gol i nije igrao kao trol. Drugi je moj nestašan zvrk, zna da me nasmije i razveseli. Njegov vic u perici i uvek šik, to je moj zvrk gol. Jana je drugarica fina i vitka kao balerina. Sportom se bavi ona i zna da pomogne svima. Mi smo odeljenje 4-4. 34 đaka ima, niko ovde ne skreće sa drugarskih šina. Svaki prijatelj ovde znaj, vredniji je više nego noću meseče sjaj. A sada ćete vidjeti šta sve znamo. Thank you.
šumu na Tari. Šta smo doživjeli, ispričat ćemo vam. Kao da je sve bio jedan čudan san, tako je brzo protekao dan. Čim smo okročili u šumu, baku smo jednu vidjeli na drugu. O, lice su joj krasile, oči, mlađe mile, a njene reči neobično su bile. Blagost je fina i važna osobina. Neko je rođenjem stekao, a neko uči blag da bude strpljiv i pun razumevanja za sebe i za druge ljude. Veverica, jedna igra i peva, možete reći da lažem. Jedna sam očima verovao pravo, čuda kad vam kažu. A pesma je njena, bila puna radosti i miline, cijela šuma odjekivala zvukom beskrajne vedrine. Vedra osoba je čarobnjak pravi, svima oko sebe vedrinu deli, osmehom svojim čuda stvara i lepšim čini svet celi. Vedrina je kao, vedrina je duša puna radosti, koja u svemu nađe lepšu stranu, bogatstvo i lepotu ume da vidi. I gle na drvetu, jedna takva grana, a na njoj gnezda ptice. I ptice važe domaćini, obrati nam se ozbiljno lice. Gosti, dobrodošao u naš dom, da podeli s nama ono što imamo. I ako vam izgleda skromno, važna je ljubav s kojom to pružamo. Gostoljubivost nema veze sa bogatstvom, sa punom kućom i izobiljem svega, već sa radošću, sa punim srcem, sa dobrotom što izvire iz njega. Gladna sam, izvinite, znate li gde mogu da ručam? Uputili su me na dobrog dedu koju ću sresti iz kuda. Srela sam ga, spremao je ručan za sve stanovnike šume. On mi reče nekoliko reči s koje se lakše dobrote razume. Dobrota je kada za drugi isto što za sebe želiš i kada ono što čuvaš uz radost sa drugima deliš. Dobar čovjek je brižan, pun ljubavi i unutrašnje lepote. Ljubav i briga puca do dobrote. Kada je svečani pripremio ručak, velike je stoljaka širio na drugu. Uz jelo je postavio džakonije razne i na ručak pozvao celu šubu. Džakonije su poslasti cepine i za jelo i za gledanje. Ponekad puno znači sitnice koje nam može znači uživanje. Nisu lepe samo velike stvari i nevažno velika dela, nekad je dovoljno bara mrvica da lepše izgledala si ona cijela. Na ručku je bila jedna devojčica po imenu Emilija, učila nas je šta jedna reč znači i radost iz nje zrači. Entuzijazam je lepa osobina, kao kad se radoš što živiš, što možeš u svakom danu da stvaraš i tome se diviš. Tu radost pokazuje svima bilo da si star ili mlad, način u kojoj teče život onako kako radiš sam u stvari. Dok je tako posle ručka, među gostima rasprava tekla, jedna je prisutno žavo nešto zanimljivo rekla. Život je jako velika tajna koju svako za sebe otkriva i kad je teško i kad je lako, ja sam uvek sretan jer sam živ. Zec je prešao na drugu temu, nešto je njemu interesantno. A to je da je zaljubljen, stavno prosto nevjerovati. Zaljubljen je zec vežno zvuči, ali zeča ljubav može da nauči. Zaljubljen nas prije samo tada što do duše stvara na potu, ogromnu radost, nezavidnu sreću i čudosnu ljubav prema životu. Jedna je devojčica ozbiljno potvrdila da je istina to što zec kaže. Mašo je ime i svi u šumi znaju da ona zaista nikad ne može. Istina je iznad svega čista kao sunčev zrak, što se neba put pronađe da rastara gustom jak. Hrabrost je velika za nju, potrebno je boriti se za istinu, nije lako, to je jedini pravi način i veliki čovjek poznaći da. Onda smo svi krenuli kući, sa nama je pošao jedan neobičan jelen, imao je jedan od nas dva roka. Svako je biće jedinstveno na svetu i u tome se krije jedna vrhunska tajna i mrav, i zec, i jelen, i žaba, svako je za sebe jedna zvijezda sjajna. Tada smo ugledali kraljevsku figuru, malo smešnog čovjeka jer smešniji frizur. Odmah smo prepoznali da je kreativno duha. Žao dva klempava uha. Kreativnost je kad od nečeg malog umiš da napraviš veliko nešto, talente koje imaš da upotrebiš vešto. Kreativnost u svakom postoji, samo se oslobodi straha, pa će ceo svet pred idejama tvojim zanemeti od čuda ostati bez zlata. Oko kraljevske krune leptir je leteo vešto, pa na temu lepote on rekao nešto. Lepota je cvet i ptica, plavo nebo i sunčan dan, kuća puna dečijeg smeha, mirom pogledi, mirom san. Čistom srcu je lepota svaka boja, svaki glas, nauči i ti da vidiš lepotu svuda oko nas. A to je ljubazni lidar, klimno glavom lako i dodao nešto lepoti ljubav. Ne vore uvek samo pričama, reč ume da bude i lažna. Dela naše govore o tome koliko nam je ljubav u životu važna. A divno je biti bolje, navoleti je još bolje. Za malo ljubavi treba nam samo malo dobre volje. Ljubav. Jednom kad se zaljubiš ne možeš brzo da se odljubiš, ljubav neće brzo doći, možeš da čekaš u dječku noći, a to je ljubav tu nema strana.
dobrotom. Uplašili smo se kada iz oblaka nestao sunčev krug žut i odjednom začuli smo glas. Sledi neraskidivu nit, ona će ti pokazati pravi put, kada sve oko nas kračne teško bi kao da se beskreno strada, uvek postoji nada. Nada je tanka nit što nas vodi pro prak, nada je kada tami veruš da te čeka sunčev krug. Uplašili smo se kada smo čuli kako u mraku našto šuška, onda je za jednog stabla izbirila radoznala njuška. Bio to njuškalo potno širom šume sa drugaricom Danicom koja ga je najbolje razumila. Njuška nije kao potraga za novim, osobina je naravno sjajna. Bez nje se ne može otkriti ništa nepoznato ni jedno tamo. Onda je Danica nešto lepo optimizu rekla, a mi smo pomislili da su dobre prijatelje stekle. Optimizam je kad si uvek dobre volje, kad se trudiš da svaki problem rešiš. Kada je teško, kažeš bit će bolje, time i drugi u nevolji tešiš. Danica nam je dala jedno plavo pismo, da ga nosimo dalje i poručimo radoznaloj roditelji ga ona šalje. Još je dodala da uslugu ne bi učinio svako, da je lepo i plemenito pomoći nekome tako. Plemenito si skup dobrih i lepih osobina. To je kad se čestiti pošte, složit smo u pun vrlina. Radoznala roda pročitala pismo i svemu nas odmah pitala. Koga smo sreli, šta smo videli i da li smo nešto zanimljivo čuli. Radoznala ste začuđeni pred svetom punim čudnih stvari i ona želja za otkrivanjem koju nama tinje i žari. Tada je sinulo sunce sjajno kao otkrovenje i nagradilo našu nadu i naše strpljenje. Strpljenje kad umeš da sačekaš nagradu za nešto što dugo radiš, kad si istrajan na svom putu pa se na kraju pobedom sladiš. Sunce nam je namignuo i poklonio osmeh blag, da obratimo na neki drugi trak. Tolerancija kad uvažavaš razlike koje na svetu postoje, kad te poštuješ tuđe mišljenje i oni poštuju mišljenje tvoje. Grad je tuda, put mi po šumi ne bi lutao, ali pomoći nije, bilo sam čuka koju ćutao. Tu smo stali i dugo razmišljali sve već što smo saznali. Treba svemu znati u životu vreme, da radost, tugu, sreću, da ljutu, da strok bolje bi bi dva godinu, da priču da se čutnu, nekada čutanje može da se kaže više nego u vremu. Važno je da čutanje razumeš, jer ono može da leti. Tada je našao i on. Njemu smo priznali da smo izgubili. On nas je ohrabrio i od njega smo nešto uporosti naučili. Uporost je vrlina jakih i hrabrih. Oni što ne odustaju lako. Ona ti je prijatelj na putu ka nečemu što želiš jako. Jovan nam je poklonio fantastičnu frulu koja će nam pri povratku pomoći i šuma se zaorila, vesela melodija, neobična pesma o Finoći. Kad si vaspitan i kulturan, onda se ljubazin i fin. Finoća je kad si jednako obažnik bio ti mravi i džin. Zato je lepo da se potrudiš da budeš fin, pravi poklon vreme provijam sa fin. Rekli smo postala hrabrost, počela i nada, da smo sreli hrabro hrčka koju tada reče. Hrabrost stanuje u čistom srcu uz istinu i dobrotu. Hrabrost je važna vrlina u svačem životu. To je kada se nečega bojiš, ali ipak ne odustaješ. Dođe ti da pobegneš ili slažeš, ali ti i dalje uz istinu ostaješ. Hečaka se uteši i pokloni u ceveni cvet, zeti da treba da čupamo i volimo naš svet. Umorni je ženi nastavio smo da podamo misleći kako su svi dobri prema nama, kako je lepo da se svako trudi da svojom dobrotom svet promeni. Dok nam je ta misla bila u glavi, nevidljiva ruka čaša u nas. Čovjekoljivlje je ljubav prema ljudima, to je kada ceo svijet nosiš ljudima, kada želiš da drugom bude bolje, to uložiš mnogo dobre volje. Da smo pili vodu majke, džini, tužna reče da je i on žena. Da li smo u čašu ono na dobrotu uzvrati, reče kako će sve kuće da uzvrati. Širokogrudost je kada u tvojom srcu za svakog mesta ima i kada nisi sebičan pa sve za sebe želiš već ono što imaš sa drugima deliš. Samo treba širokoj šumi da zahvalimo za sve što nam je pružila, za sve što nas je naučila i čime nas je poslužila. I'm on this and some drop on through and off. Put on my double, feel the
avionom, brodom, stopom, preko zime, preko leta, susreca lepotom i čudima celog sveta. Vaše nedosudno je lenčariti, biti dudok i neznati. Samo te duga treba krestariti, baš je lepo putovati. Bez veze da nas ta duga svuda umjesto puta vrati, nađi sreću, nađi druga, baš je lepo putovati. Kamiono vozim s plavom, od stanice do stanice, dok postojiš ovom jalom, da preskočiš sve granice. A, da vidimo da ćemo prvo da putujemo. Hokus pokus, ciribu ciriba, neka to bude Italija. Mangiare pagare, per lavori i signore, si sicuro niente torturo. Molto volare, bellissime Giovanni e bellissime canzoni. Od svih lepih i najlepšu gradova, čini mi se da je Verona najlepšu gradu. Možda nas tamo čeka neka Julija ili zaljubljen Verona. Thank you.
Thank you.
nove nastavnike i sreći... Samo pa dobro. Aplauz, zadovoljno, ohrabrite. Ova generacija mi je
zaista prirasla srcu i pamtit ću je kao svoju prvu. Zaista, bili ste posebni. Ja nemam reći, razumete? Biću uz vas. Hvala vam, deco, na svemu. Sad ću pogledati poklone. Samo, ja sam onda pripremila. Ako ne uspem da pročitam, dobit ćete. Evo ovako, dragi moj đaci, čestitam vam na uspješno završenom četvrtom razredu. Došao je trenutak kada se naše svakodnevno druženje koje smo započeli pre 4 godine završava. Vi rastete i odlazite u to doba kada više niste maleni, a još uvijek niste ni odrasli. Nalazite se na mostu preko kojeg treba preći sa jedne na drugu obalu detinjstva. To čudno prostranstvo vaših sažrevanja, nadam se da ćete uspješno preleteti. Kažu da su u životu uči od starih, ali mnoge lepe i plemenite stvari, deco, ja sam upravo naučila od vas. Hvala vam za svaki dan koji smo zajedno proveli. Hvala vam za sve uspehe koje smo postigli. Hvala vam za svaki osmeh, za poverenje, za ljubav. Vi ste blago koje sam imala čast da čuvam i negujem proteklih godina. Jedno, kada dublje zađete u život, pa se osvrnete i kroz trepavice pogledate u pravcu detinjstva, nadam se da ćete vidjeti mene u jednom malom lepom kutku sećanja. Znajte da u meni uvijek imate istinskog prijatelja koji će se o vama brinuti i pomoći vam kada vi to poželite. Uvijek ću biti uz vas i radovat ću se svakom vašem uspehu. Krenite, deco, dalje bez straha i tuge, u srcu ponesite radost i ljubav i sigurnim koracima koračite u nove pobjede. Ha, ha, ha.